Dobrodošli na skup koji pokazujemo da smo prepoznali šansu za stvarne promene i da smo rešeni da zajednički pokrenemo celu Srbiju. Da pokrenemo i naš Kragujevac. Koalicija okupljena na zajedničkoj listi oko Srpske napredne stranke pokazuje da imamo šansu da se izborimo za promene koje su Srbiji neophodne. Oni koji su pronašli zajednički cilj da pokrenemo našu Srbiju. Naša lista na ove izbore izlazi pod nazivom Pokrenimo Srbiju Tomislav Nikolić i na njoj su Srpska napredna stranka, Nova Srbija, Asocijacija malih i srednjih preduzeća i preduzetnika Srbije, Koalicija udruženja izbjeglica u Republici Srbiji, Pokret snaga Srbije BK, Narodna seljačka stranka, Bošnjačka narodna stranka, Demokratska partija Makedonaca, Romska partija, Pokret Vlaškog ujedinjenja, Pokret socijalista, Pokret Privredni preporod Srbije. A sada otpevajmo zajedno državnu himnu Srbije. Naš Kragujevac je grad koji zaslužuje sposobnu, preduzetnu, aktivnu, odgovornu i poštenu vlast. Vlast kakvu danas nema. Zato nudimo Kragujevcu ono što nudimo i Srbiji. Poštenu i uspešnu vlast koja služi najboljem interesu našeg grada i svih koji u njemu žive. Predsjednik Gradskog odbora Kragujevca i prvi na listi Srpske napredne stranke za Kragujevac, Radomir Nikolić. Kragujevac sam, dušom osjećam.
Poštovani gosti, dragi prijatelji, dobrodošli u Kragujevac, dobrodošli u Šumadiju, u srce Srbije. Šumadija danas nudi Srbiji ono najkvalitetnije što ima. Šumadija nudi Srbiji svoj brend. Šumadija nudi Šumadinca. Onog na koga smo svi ponosni. Domaćina, poštenog, vrednog i dovoljno hrabrog da preuzme kormilo u vreme kada brod počinje da tone. U vremenu velikih bura on ima posadu koja danas stoji na ovoj palubi. Smelu, odvažnu, rešenu da brod uvede u mirnu luku, da Srbiju izvede iz krize, da Srbiju učini poštenom i uspešnom. Ima posadu koja je spremna da pokrene Srbiju. I naš kragujevački tim je deo te posade. Trebaće im pomoć svih nas. Morat ćemo svi zajedno vredno i naporno da radimo. Morat ćemo svi da zasučemo rukave. Morat ćemo svi da uposlimo svoje ruke. Ajde sad da im pokažemo te ruke koje će da pokrenu Kragujevac. Pokažimo da vidimo ruke koje će da pokrenu Srbiju. Živela Srbija! Srbiji su potrebne promene. Moramo da vratimo nadu građanima i pokažemo put u bolju i uspešniju budućnost. Promene koje znače nove investicije, nova radna mesta, bezbrižno detinjstvo i bolji život za sve građane, ali i konstruktivne i prijateljske veze sa brojnim međunarodnim partnerima. Promene koje znače stvaranje više radnih mesta, veće zarade i rast životnog standarda. Čovek koji na tome radi uporno, koji ne priznaje poraz, pokazuje da uvek može više i bolje. Daje nam primer svojom jedinstvenom energijom i snagom. Zamenik predsednika Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Samo najbolji ide napred. Dragi prijatelji, 17 dana ostalo je do naše pobede. 17 dana ostalo je do dana kada ćemo im videti leđa, jednom zauvek Srbiju da oslobodimo njihovog terora. U prethodnom periodu svi ovi ljudi, moji prijatelji koji su trenutno iza mene, obilazili su Srbiju, razgovarali sa narodom, nudili rešenja, govorili o zakonu o javnim nabavkama, kancelariji za brze odgovore, poreskoj reformi, legalizaciji, borbi protiv korupcije, poštenoj upravi. Imali smo čistu kao sunce kampanju. Za to vreme predstavnici vlasti, Demokratske stranke, i Boris Tadić vodili su najprljaviju kampanju u savremenoj evropskoj istoriji protiv Srpske napredne stranke,
i protiv Tomislava Nikolića. Danima. A ja vas molim da pogledate samo ovo, dragi prijatelji. Ovo su naši materijali. Ovo je Tomislav Nikolić, beo, čist, sa programom i planom. Pogledajte kako to izgleda. A ovo su oni. Ovo je Boris Tadić i njegova crna kampanja. Njegova prljava kampanja. Oni su do sada, dragi prijatelji, potrošili na prljave spotove protiv Tomislava Nikolića preko 1.600.000 evra. Pa koliko su sirotinje mogli da nahrane u Srbiji zato što su mrzeli Tomislava Nikolića. Dragi prijatelji, danas je u Srbiji potpuno jasno. U jednoj ruci sa jedne strane imate čistu, umivenu, pametnu Srbiju budućnosti, Srbiju koju predvodi Tomislav Nikolić, a sa druge strane imamo Srbiju u blatu, Srbiju kakvu mi nećemo, prljavu Srbiju kakvu voli samo Boris Tadić i njegov režim. I zato je važno, dragi prijatelji, da svi ljudi koji su pomislili možda da glasaju za neke manje stranke, moraju da znaju jednu stvar. Ove obračun, ove čiste Srbije budućnosti i Srbije blata, mulja, Srbije prošlosti koju vodi Boris Tadić. Svaki glas za bilo koju malu stranku je glas za Borisa Tadića i Demokratsku stranku. Zato pozivam sve građane Srbije da ne rasipaju glasove, da svi glasaju za jednu jedinu listu i za jednog jedinog čoveka koji može da pobedi i Demokratsku stranku i Borisa Tadića. A to su liste Pokrenimo Srbiju i to je Tomislav Nikolić. Dragi prijatelji, znate me, neki manje, neki duže, ali svi znate, ako ništa drugo, da se nikoga ne plašim i da se nikome ne ulizujem. Ali moram da vam kažem jednu stvar. Ja danas hoću da podelim svoje divljenje i da vam kažem da mi je čast što sam jedan od saradnika Tomislava Nikolića, čoveka koji može da izdrži sve ove prljavštine, da bude miran i strpljiv i trpeljiv i nasmejan, da ne misli njima ono što oni njemu rade. A ja sam siguran da Toma Nikolić zaista nikada neće ni pomisliti našim političkim protivnicima ono što oni njemu, njegovoj porodici i svima nama danas rade. I neka rade. I reći ću vam još jednu stvar sa kojom imamo problem u istraživanju. Samo jednu. Nemojte da vas lažu. Mi vodimo i mi pobeđujemo, a ja sam pesimista, nisam optimista. Imamo samo jedan problem. Što su oni svojom prljavom kampanjom ubedili ljude kako njih niko ne može da pobedi i kako niko ne može da ih sruši. Slušajte me, ljudi. Znate da ne lažem i znate da nisam optimista. Pobeđujemo ih samo da svi izađemo na izbore. Pobeđujemo ih 100%. Vidjet ćemo im leđa 6. maja. I najjači aplauz za predsjednika Srbije Tomislava Nikolića. A jače za našeg Tomislava. Živela Srbija do pobjede 6. maja. Kada poručujemo da hoćemo i možemo da pokrenemo Srbiju, onda zaista mislimo na celu Srbiju, na svaki deo naše zemlje koji ima svoje privredne prednosti i sopstvene razvojne potencijale.
promišljenim, strateškim i odgovornim planovima razvoja svaki deo naše zemlje može da postane bolje mesto za život, a Kragujevac sa svojom tradicijom industrijskog centra i vrednim i pametnim ljudima može i mora da postane jedan od glavnih pokretača privrednog razvoja cele Srbije. Obratit će vam se predsednik Šumadijskog okružnog odbora i član predsedništva Srpske napredne stranke, profesor dr. Mileta Poskurica. Samo najbolji idu napred. Dragi prijatelji, braćo i sestre, podnoseći ostavku Boris Tadić je rekao, na pitanje novinara verovatno, plašim se bahatih, agresivnih, beskrupuloznih protivnika koji će mi biti u ovoj kandidaturi. I sad, prođošmo mi iz Srpske napredne stranke Srbiju širom, uzduž i popreko i nikada niko nigde nije referisao da je sreo bahate, agresivne i primitivne ljude. Gde ih je Boris Tadić video i našao kao glavni problem Srbije? Zar je zaboravio da tog istog dana, 6. aprila, je bila beskrajna kolona studenata koji su tražili bolje uslove studiranja, da su kraljevački štrajkači krenuli pešice za Beograd, da je na putevima Srbije bilo nezadovoljnih seljaka kojima nije dobro ono što rade, niti imaju više volje i motiva da izađu ni u njivu, ni u voćnjak. Zar nije nezadovoljan Boris Tadić sa činjenicom da danas svaki drugi pacijent koji ima ozbiljnu bolest i ode da se leči mora da zakaže, a da bi red skratio, da bi se dijagnostikovao ili lečio, mora i da plati? Zar nije nezadovoljan Boris Tadić što je u Srbiji 500 000 ljudi bez posla? Zar je zaboravio da je u svom prvom mandatu obećavao isto toliko zaposlenih? Da li je zaboravio da je svojevremeno Đinđić obećavao da će u Srbiji biti posla toliko da će i Kinezi doći da rade? Da, Kinezi došli jesu i rade svoj posao u svom krugu i za našu srpsku sirotinju i nemaštinu. I šta nas sreće po Srbiji sem nezadovoljstva? Ništa drugo. Zato usredimo naše snage, posetimo svoje prijatelje, obiđimo ih i recimo im da je glas kojim raspolažu svetinja, da tu svetinju upravo čuvaju i na dan glasanja daju partijama koje misle da ga zaslužuju. Da se ne zavaravaju da će biti političke kombinatorike, da one male, nevažne, sklone trgovini jednom eliminišu sa političke scene. Glas nezadovoljnog naroda zaslužuje samo partija koja ima program i ima ljude koje mogu program da sprovedu. Mi smo ponosni jer imamo i odličan program kome ni ovi žuti nemaju nikakvu zamerku. Jedino im je jasno da kad god pogledaju koje rešenje vide da ćemo ispitivati stvari, ispitivati ponašanje, ispitivati razloge, ispitivati tragove novcu. I to je najveća panika. Ne negiraju programska načela, ali negiraju posledice koje će ih snaći kada naprednjaci budu na vlasti. I radit će svako svoj posao, i sud, i tužilaštvo, i političari, i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, svako svoj posao, svi rasterećeni da će im se neko nešto mešati. Imaćemo oslobođenu policiju, oslobođene tužioce i veliki nemir i nespokoj kojih je već osvojio pa ne znaju šta rade. Zato ujedinimo se, sačuvajmo pravo na odluku koju niko ne može nikada više ničim da vam promeni. 6. maja glasajte za pravi izbor i dovedimo naprednjake na vlast, a Tomislava Nikolića za predsjednika Srbije. Živeli! Danas je u Srbiji najteže zaštititi običnog čoveka. Nažalost, to su radnici Kragujevca možda najviše osetili na sopstvenoj koži. Prvi na udaru krize prouzrokovane lošom ekonomskom i socijalno neodgovornom politikom države su oni koji svojim radom dnevno obezbeđuju normalan život zemlje, a sami su
najmanje zaštićeni. Čovek koji se ne samo svojom idejnom ličnom kartom, već i svojim stvarnim političkim delovanjem bori za njihova prava. Lider Pokreta socijalista Aleksandar Vulin. Samo najbolji idu napred. Stid je reč koju naša vlast ne razume i ne poznaje. Stid je reč koju mi osetimo i prepoznamo kad gledamo Borisa Tadića kako besomučno laže o novim poslovima i novim šansama. Stid je reč. Stid je reč koju mi osjećamo kada gledamo ko nam je vladao svih ovih godina, kada slušamo kako se i Tadić, i Dačić, i Dinkić kunu da nikada nisu bili zajedno, da nikada nisu vladali, a još uvek komade plena drže u rukama. Stid je reč koju naša vlast ne razume i ne osjeća, jer da osjeća, kako bi smela da pošalje srpsku žandarmeriju da razbija srpske barikade na Kosovu. Stid je reč. Stid je reč koju naša vlast ne razume i ne osjeća, jer da razume, da osjeća, kako bi imala obraza da polaže vence na groblja naše ubijene dece i u isto vreme nas gura u NATO pakt. Stid je reč koju naša vlast ne razume, koju naša vlast ne osjeća, jer da razume i osjeća, ne bi imala obraza da u kampanju krene iz Kragujevca, iz grada u kome za 800 eura radnici štrajkuju glađu. Za 800 eura u Kragujevcu ljudi polažu svoj život, pa koliko vredi njihov život, pa koliko vredi njihova smrt. Da naša vlast ima i malo obraza da zna šta znači stid, da ume da se postidi, ne bi nas više hranila lažima o Fijatu, kao što nas već 12 godina hrani odsečenim radničkim prstima. Da naša vlast zna šta znači stid, ne bi smela da krene iz Kragujevca. Da naša vlast zna šta znači stid. Zato što ne znaju šta znači stid, znaju šta znači reč strah. Upoznala je naša vlast reč strah. Tako se osjeća i samo tako možemo razumeti ovoliku mržnju koju izlivaju na Tomislava Nikolića. Samo tako, samo strahom, samo strašnim, velikim strahom možemo razumeti ovoliku mržnju koju su izlili na svako ko misli drugačije, mržnju koju su izlili na sopstveni narod. Jer kaže Tadić, Boga u pomoć poziva, kaže ne daj Bože da opozicija pobedi, da njegov narod ne pobedi. Strah je reč koju oni razumeju, jer znaju oni da mi nećemo proveriti 24 privatizacije, već 2224 privatizacije. Strah je reč. Strah je reč koju oni razumeju. Strah je reč koju oni razumeju, jer znaju da će se sve opljačkano vratiti, jer znaju da će se svako bogatstvo preispitati. Strah je reč koju oni dobro razumeju, jer znaju da su tako uradili, da pravo iz ministarskih klupa ne idu u opoziciju, već idu u zatvore. Strah je reč koju oni razumeju. Kada nisu naučili da se postide radničke suze koja padne kada gleda fabriku koju su mu oteli, a koju je svojim životom i svojom telom branio. Kada nisu naučili da se postide suze majke koja je svom detetu naučila da kaže ne može i nema i ne možemo sine. Kada nisu naučili da se postide suze dečaka i devojčica, 400.000 ih je danas u Srbiji, koji u svom malom životu nikada nisu videli 3 obroka dnevno i ni danas i ni juče nisu se obukli u čisto ni u malo toplo, koji ni danas ni juče nisu osetili toplu vodu. 400.000 dečaka i devojčica danas, kada nisu naučili da se stide njihove bede, kada nisu naučili da se stide siromaštva naroda koje vode, mi ćemo ih naučiti da se plaše zakona.
ako nisu u stanju da osete stid, osetit će strah od zakona, osetit će kada nisu u stanju da osete poštovanje prema muci seljaka koga 12 godina pljačkaju, naučit će ih zakon, da osete poštovanje prema slobodi koju su nepovratno izgubili, a izgubili su je svojim ponašanjem, izgubili su je svojim kršenjem zakona, izgubili su je zato što su više voleli sebe i svoje džepove nego Srbiju koju su dobili da vode. Kada danas mislimo, mi mislimo na jednu reč. Mi mislimo na promenu. Promena je reč koju nudimo, nada je reč koju tražimo. Srbija neće biti slobodna dok su na slobodi oni koji su je opljačkali. Srbija neće biti bogata dok je vode političari koji su bogatiji od nje. Srbija neće biti ponosna dok se bude stidela svoje vlasti, dok se bude stidela svog predsjednika. Vreme je da Srbija bude ponosna na svog predsjednika, vreme je da budemo ponosni na sebe i na svoj izbor, vreme je da Srbiju povede Tomislav Nikolić do pobede. Kragujevac nam je dao grupu Smak, sinonim jedne generacije koja je živjela na neki bolji i ispravniji način. Smak je u svom muzičkom izrazu predstavljao uspešno i snažno mešanje različitih stilova. Danas sa nama nekadašnji pevač legendarnog Smaka i član SNS-a od osnivanja Dejan Ajdanović Najda i čuvena numera Dajre. Dobar dan. Podrška za Tomu i moja skromna i vaša velika. Negde izdaleka čuju se Dajre, mesečevom rekom dolaze cigani. Negde izdaleka izvire u sjaj, da li je javan san? Dajre, dajte mi vi, navire pesma u meni. Fenjeri se pale, vatra je u ljudima, onošene lale leže na grudima. Fenjeri se pale, izvire u sjaj, da li je javan san? Dajre, dajte mi vi, navije pesma u meni. Ako umrem sada, upite Dajre, svirajte mi tiho, tiho, al ne plačite. Ako umrem sada, izvire u sjaj, da li je javan san? Dajre, dajte mi vi, navije pesma u meni.
naša koalicija posvećena je pre svega ekonomskom napretku i pokretanju privrede. Toga nema bez novih stranih investicija, pokretanja proizvodnje i stvaranja ambijenta poverenja za investitore. Obezbedit ćemo podjednak tretman i stranim i domaćim investitorima i privrednicima, jer samo na taj način možemo stvarno da pokrenemo Srbiju. Čovek koji je godinama uspešan privrednik i koji se u praksi upoznao sa manjkavostima dosadašnjeg sistema, Miodrag Nikolić Feman. Samo najbolji idu napred. Došao sam iz pravca Batočine. Pitaju me iz Kraguja gde su naša radna mesta. Otvoren je Fijat, zaposleno je svega 1500 radnika. Zatvorila se Zastava. Zastava je zatvorila 25.000 radnih mesta u Srbiji. Pitajte vaše komšije, vaše prijatelje, pitajte Zastavu iz Sombora gde će da rade 2600 radnika, pitajte proizvođače Staklo Pančevo gde će da rade 1100 radnika, pitajte DMB motori Rakovisa gde će da rade 4600 radnika, da li će Fijat kupiti od njih motore, pitajte Frat Donji Milanovac da li će kupiti od njih spone i tako dalje, Surdulicu Pes koja je zapošljavala 3500 radnika i tako može da nabrajemo. 25.000 radnih mesta su izgubili Boris Tadić i Dinkić koji su potpisali najnakaradniji ugovor. Pitaju me kolege privrednici, Femane, a zašto baš sa Tomom u koaliciju Pokret za privredni preporod Srbije? Pa verovatno znate zašto. Prvo, zato što je to čovek iz srca Šumadije. Drugo, što je to čovek jedini na političkoj sceni zadnjih 20 godina koji svakog vikenda, svake druge subote dođe u svoje selo Bajčetinu i radi, obrađuje svoju imovinu, ne ostavlja je na pustu, kao što su ostavili oni pustu Srbiju bez radnih mesta. Mi okupljeni u koaliciji oko Srpske napredne stranke koja broji 10 ukupno koalicija i pokreta, znači da smo dobili 10. Naša koalicija se nalazi na broj 5, to je najbolja ocena za srednjoškolce, tako? 10 je najbolja ocena na fakultetima, tako? Zašto su sebi dali jedinicu? Zato što je zaslužuju. Mi imamo konkretne projekte kako da uposlimo Srbiju. Odmah nakon drugog kruga u maju, nakon formiranja nove vlade, nova vlada će imati samo 15 ministarstava i po prvi put će imati ministarstvo za preduzetništvo, koje su zaboravili kad su imali 27 stranaka. Najvažniji segment ovog društva, preduzetnici su punili budžet sa zaposlenih preko 320.000, danas ima jedva 180.000 zaposlenih. Mi ćemo vratiti preduzetnicima radna mesta, zaposliti svako po jednog, pa smo zaposlili novih 250.000 radnika. Osnovali su vladu sa 27 ministarstava pre 4 godine da bi zadovoljili svoje apetite. Zaboravili su na ključno i veoma važno ministarstvo za privredu. Zato je privreda ovde gde je danas. Mi okupljeni u koaliciji oko domaćina Tomislava Nikolića imamo projekte, mi ćemo rešiti sve probleme. Za naredne 4 godine garantujemo da smanjimo nezaposlenost ispod 15%, a danas ih ima preko 36, lažu 28 da ima nezaposlenih. Tako da molim vas, molim moje kolege privrednike, pokrenimo Srbiju, udružimo se 6. maja, svi na jedan sveti zadatak, a to je
izbor, da izborimo broj 5, da izborimo promene, da izborimo pravog domaćina, da pravi domaćin dođe na pravo mesto. Živela Srbija! Sa nama je i član predsjedništva Srpske napredne stranke, profesor dr. Zorana Mihajlović. Samo najbolji idu napred. Dobar dan. Pobeđujemo 6. maja. Maja odlučujemo da Boris Tadić više nikada neće vladati Srbijom. Zato što nas je osiromašio, ponizio, ostavio bez posla 1,5 miliona ljudi, zato što je oterao mlade, školovane ljude iz ove zemlje, zato što je ostavio majke bez svojih dece. Nećemo Borisa Tadića, nećemo vladu korumpiranu, kriminalnu, kleptomansku. Hoćemo Tomislava Nikolića, prvog među jednakima. Hoćemo da gradimo modernu, poštenu, uspravnu Srbiju. Hoćemo iskrene političare, a ne one koji vode računa samo o sebi. Okupit ćemo stručne i iskusne ljude da vode Srbiju, da se otvaraju fabrike, da se otvaraju nova radna mesta. I zato 6. maja izaberite pravdu, izaberite budućnost, glasajte za Tomislava Nikolića, ali ne zato što je lep, ili zato što ima dobru ženu, ili zato što ima divne sinove, ili zato što ima 5 unučića, tačno je, nego zato što je domaćin, zato što voli svoju zemlju, zato što voli svoj narod. Zato glasajte za Tomislava Nikolića i za Srpsku naprednu stranku i koaliciju Pokrenimo Srbiju. Do pobede! Naša koalicija, predvođena Srpskom naprednom strankom, pokazuje da je spremna i odlučna da preuzme odgovornost u ime građana Srbije. Sve stranke i udruženja koje je čine pokazuju da su spremne da se okupe i zajednički rade na stvaranju bolje budućnosti naše dece i naše države. Mi tražimo šansu da pokrenemo Srbiju u ime građana Srbije, jer režim nema ni legitimitet, ni poverenje građana. Čovek koji je svojim radom pokazao da zna kako da uposli ljude i realizuje konkretne projekte. Zamenik predsjednika Pokreta Snaga Srbije BK, Dragomir Janićija Karić. Samo najbolji idu napred. Pomaže Bog, braćo i sestre. Okupili smo se danas ovde na 5. dan velikog hrišćanskog praznika, našeg pravoslavnog praznika, Hristovog vaskrsnuća, da pokrenemo Srbiju i da promenimo situaciju, da svaka garaža bude fabrika, da svaka livada bude zasejana, svaka njiva uzorana, da Srbija izvozi na svoja tradicionalna tržišta kao što je Rusija, Belorusija, Ukrajina, Kazahstan, Kirgistan, Turkmenistan, Azerbejdžan, Uzbekistan, da Srbija bude ono što je uvek bila, veliki izvoznik i veliki proizvođač. Pokrenimo Srbiju na čelu sa Tomislavom Nikolićem, da ne primamo donacije, da živimo od svog rada, od svog dostojanstva. Pokrenimo Srbiju da se realizuje program Srpske napredne stranke i koalicionih partnera, da uđemo u Evropsku uniju sa 2 naše pokrajine, i južnom i severnom. Pokrenimo Srbiju da industrija radi, pokrenimo Srbiju da prestane uvoz i trgovački lobi koji zadužuje Srbiju iz godine u godinu milijarde i milijarde dolara. Gledate film koji ide, to je dovoljno da vam ne govorim, da vas ne zamaram, to je poruka našim protivnicima da Srpska napredna stranka ima snage sa svojim koalicionim partnerima. Idemo napred, idemo do pobede!
Hoćemo u prvom krugu pobedu šumadijskog predsjednika Tomislava Nikolića. Do pobede, braće i sestre! Na izbornom listiću pod brojem 5 je ime jedine liste koja može i zna kako da pokrene svoju zemlju. Pod brojem 5 je ime poštene i uspešne zemlje. Predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, profesor dr. Milan Bačević. Samo najbolji idu napred. Poštovani prijatelji, dragi Kragujevčani, Šumadinci, okupili smo se danas da zajednički napravimo jedan od poslednjih koraka koji vodi do pobede. Okupili smo se da damo podršku koaliciji koju predvodi budući predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Bilo je ovde zapaljivih govora, ali sve što ste čuli, istina je živa, ali ćete se sa pravom istinom, koja se godinama, već poslednjih 12 godina zapravo skriva od vas, upoznati tek onda kada Srpska napredna stranka sa svojom koalicijom preuzme vlast, preuzme sudbinu države u svoje ruke. Strpite se do Đurđevdana, a posle ćemo zajedno mnogo lakše. Dajem sebi za pravo da sa našim predsjedničkim kandidatom, sa vašim sugrađaninom, sa vašim zemljakom, sa našim Tomom drugujem duže od 20 godina. Prošli smo mnogo toga, i dobrog i manje dobrog. I uveravam vas, ako danas u Srbiji postoji čovek kojim se sme verovati, onda je to vaš i naš izbor. To je Tomislav Nikolić. Neki od vas ovde imaju prednost da ga poznaju bolje od drugih, ali ovde, ovi ljudi koji stoje pred vama, su bili nama u jednom trenutku i politički rivali, politički protivnici. Razmenjivali smo ponekada i otrovne strelice jedni prema drugima, ali je došlo vreme da su se i oni uverili da danas na političkoj sceni Srbije ne postoji ozbiljnija politička stranka od one koju je formirao Tomislav Nikolić zajedno sa svima vama. Ovo je koalicija kojoj narod u Srbiji veruje. Ovo je koalicija koja će napuniti zatvore lopovima, napuniti dečije vrtiće decom, škole đacima, fakultete studentima, fabrike radnicima. Ovo je koalicija koja će dati šansu poljoprivrednicima da ono što proizvedu prodaju sami, da niko bolje od njih ne zna kolika je stvarna vrednost njihovog proizvoda. Ovo je koalicija koja će zaustaviti krađu. Ovo je koalicija koja će pokrenuti Srbiju, a bit će joj lakše jer je predvodi čovek kojem svi veruju, čak i oni koji ga otrovno napadaju ovih dana. Ima u Srba jedna mnogo lepa izreka: strah čoveku često obraz kalja. Danas je Boris Tadić pokazao ovim prljavim emitovanjem filmova na televiziji protiv naše koalicije koliko se uplašio poraza, a i treba da se plaši. Nije samo Dinkić lopov iz njegove vlade, nije samo Vlahović, nije samo ovaj ili samo onaj, pa i on ima prljavu biografiju. I on je bio ministar vojni, i on se bavio telekomunikacijama, i on je otimao i pljačkao kao i drugi, pa se okružio lopovima koji mu drže vladu poslednje 4 godine. Došlo je vreme, Borise, da i ti položiš račune. Proći će i taj Đurđevdan. Do pobede za Tomislava Nikolića, živeli!
Da bi borba za promene koje tražimo bila uspešna, mora da bude aktivna, solidarna i vođena zajedničkim načelima, lišena uskostranačkih interesa i sujeta. Samo oni koji pokažu sposobnost da tako politički deluju, odgovorni su i razumni političari. Čovek koji na jasan način u saradnji sa Srpskom naprednom strankom traži odgovornost onih koji su na vlasti za loše vođenje države i istovremeno pravo da zajednički menjamo stvari. Lider Nove Srbije, Velimir Ilić. Samo najbolji idu napred. Poštovani Kragujevčani, braćo i sestre, poštovani Šumadinci, pomaže Bog. Danas sam bio presrećan dolazeći u Kragujevac. Došli smo da se okupimo i da ponudimo Srbiji najbolje kandidata za predsjednika Srbije. Da ga ponudimo i da ga Srbija izabere. I da kažemo da imamo najbolje kandidata. Odavde iz srca Srbije i Šumadije, iz Kragujevca. I nemoj da se stidimo i nemoj da dozvolimo da nam dolaze neki ovde, da nude neke druge. Svi ti drugi nisu do kolena našem kandidatu. Boris Tadić, da ima obraza, ne bi se kandidovao treći put. Sahranio je Srbiju, uništio je privredu, uništio je sve što je moglo da se uništi sa njegovim saradnicima. I sada traži treći mandat. Kako ga nije sramota? Svake sedmice dolazi u Kragujevac. Zašto? Kragujevčani, Šumadinci, ovde se lomi vlast, oni to dobro znaju. Kragujevac mora da podrži najboljeg svog kandidata koga je ponudio i da stane iza njega i jednoglasno da ga podrži. Toma ovde mora da pobedi. I ovde i u Šumadiji, i u celoj Srbiji, i u Pomoravlju. Naša lista ovde mora da pobedi najubedljivije. Dolazeći danas ovde, obilazeći gradove okolo, i Despotovac, Ćupriju, ostale gradove, svi šalju jednu poruku, svi smo u tomu. A vi, Kragujevčani, pošaljite, uzvratite, mi smo svi jednoglasni i naš je kandidat najbolji. I naša je lista najbolja, i lokalna i republička, i mora da pobedi. Neće valjda ove lopovske liste da pobede. Ne mislite valjda da ovde Dinkić nađe utočište. Dosta je njegove priče o 200.000 automobila. Neka ih napravi, da vidimo i to čudo. Prema tome, lažima je došao kraj i moramo biti ozbiljni. Nemoj da dozvolimo da rasipamo glasove. Svaki glas je važan i svi glasovi da se usmere za promene i u koaliciju Pokrenimo Srbiju. Ne rasipajte glasove. Ne može ovde Čeda da dobije glasove. Ne može Vuk, ne može niko. Ko zamajava ovu Srbiju? Oni su bili do juče i šta su napravili? Zlo, haos, otpustili radnike, dovode oni neke investitore, pa samo prave trgovinske centre, a čija je roba unutra? Nije naša, jer mi je nemamo. Srbija prvi put uvozi svinjsko meso, uvozi svinje, to nikad nije bilo. Vi ste bili prestolni grad kad je Srbija izvozila svinjetinu u celu Evropu i delila kredite Englezima i mnogim zemljama iz Evropske unije.
Jer je bila bogata, jer je Miloš znao kako to treba da se radi. Evo i Toma zna. Izaberimo novog Miloša. Otkad ga nismo dobili? Ne dozvolimo da nam sudbinu, nama i našoj deci više kroji Čanak, Dinkić, Boža Đelić, Vlahović, Dulić. Znate šta danas reče jedan stari čovjek, kad sam ih nabrojao ovde u Despotovcu? Joj, brate, kakav ološ. Pa nemojmo to dozvoliti da pobedi. Prema tome, ja vas molim, oni da pokrenu selo, pa nema od toga ništa. Selo se prazni i uništit će ga potpuno ako ostanu na vlasti. Mi ćemo pokrenuti selo, mi ćemo srpskom domaćinu vratiti dostojanstvo. Mi ćemo ostaviti domaćina na svojim ognjištima da bude domaćin i pomoći mu da opstane. Nećemo od srpskog domaćina praviti gradsku sirotinju i to nećemo dozvoliti. Oni ne znaju kuće, gube izbore, a znaju šta ih čeka. I lepe neke slike. Meni je čast što sam u društvu Tome na toj slici. Pa Bože moj, šta je ko kad kome rekao. Ali šta su rekli za njih, ne kažem ja, kaže Evropska unija za njih najgore. Kaže Amerika za njih najgore. Kaže za njih da su povećali kriminal za ove 4 godine 40%. Da Đilas zarađuje dnevno 500.000 evra svaki dan. E pa to ne dozvolimo. I smenimo ih olovkom na Svetog Đorđa. Nećemo mi mač, nećemo koplje, ali imamo olovčicu i polako da ih obrišemo i da odu i da uveče proslavimo, da svi izađemo na trgove širom Srbije i da proslavimo veliku pobedu i da prvi put Šumadija pobedi i da ima predsjednika Srbije. Hvala vam puno. 6. maja svi na izbore i penzioneri koji ste nezadovoljni, sa nama morate stati ako mislite bolje. Prosvetni radnici uz nas, zdravstveni radnici uz nas, tu vam je mesto. Invalidi, šta su uradili za vas? Uz ovu koaliciju možete jedino postići nešto. Omladino Srbije, Šumadije, uz nas, jer tu imate budućnost da ne idete u inostranstvo. Tu imate budućnost da se zaposlite i da budete svoji na svome. Pripadnici vojske, nemojte dozvoliti oni koji su vas uništavali da vas sad kao oporavljaju. Policijo, svi uz nas, jer ovdje je jedina nada Srbije. Lista koju vodi Tomislav Nikolić, Pokrenimo Srbiju je najbolja koalicija i naš kandidat za predsjednika je najbolji. Naravno i lokalna lista je najbolja. Prema tome, svi pod jedan barjak, saberimo glasove i pobedimo ih 6. maja. Hvala vam puno i do pobede! Danas su ovde ljudi u koje verujemo. Oni mogu bolje, poštenije, časnije, stručnije da stvaraju budućnost za nas i našu decu. Ujedno ponosni smo na žene u našim redovima. U ime svih njih, žena čije znanje i integritet svima služe na čast. Narodni poslanik i potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke, gospođa Jorgovanka Tabaković. Samo najbolji idu napred. Poštovani Kragujevčani i Kragujevčanke, ovo je za mene posebna prilika i zato imam ispred sebe papire. Danas su oči Srbije
uprte u nas. Oči pune nade, željne skoro svega, a najviše radosti. Mi znamo kako Srbija diše i šta traži. Nama samo Srbija postavlja zadatke, a samo Bog sudi. Pamtite to. Građani Srbije od nas očekuju sve ono što za 2 decenije nisu dobili od drugih stranaka. Pred vama stoje ljudi koji ne dele Srbiju na levu i desnu, na belu i crnu, na našu i njihovu, na dobru i lošu. Nema nas Srba dovoljno da se delimo, a poslovi koji nas čekaju traže celu naciju i sve naše građane. A naš program je prost. Da vratimo dostojanstvo svakom ocu i majci, da vratimo prijateljstva u svetu, da su nam istok i zapad strane sveta, a ne sudbina, da budemo most između istoka i zapada, istok na zapadu i zapad na istoku, da budemo ponosni najbliži saradnik Ruske federacije i ponosni najbolji član Evropske unije. Takva nam Srbija treba. Takav je naš program. To je naš posao. Mi smo ozbiljni ljudi, na ozbiljnom poslu, u ozbiljnim vremenima. Ponovit ću naše geslo. Veruj svom narodu ako hoćeš da narod veruje tebi. Ko to sme da kaže sem nas? Drugima narod nije dao ono što je nama. Njima Srbija nije ono što je nama. Oni se stide i opanaka i rakije, a mi volimo i opanak i rakiju i dedu i unuka i našu istoriju, ali znamo i šta je viski i znamo da radimo na kompjuteru. Ima političara koji su uvreda za Srbiju. Otrovali su je i opljačkali. Zar su nam oni konkurencija? Zar će narod da poveruje onima kojima je vlast bliža od Srbije? Zar je moguće govoriti o Srbiji, a biti lopov? Usta puna Srbije, a računi puni para otetih od sirotinje. Zatvorit ćemo im usta i isprazniti buđelare. Takvi vode Srbiju na stranputicu. Na svako prijateljstvo odgovorit ćemo prijateljstvom. Svakom pobratimu bit ćemo brat. Svakom savezništvu bit ćemo partner. Pruženu ruku ćemo prihvatiti i održat ćemo datu reč. Ali pred svaku prepreku, pred svaki izazov, pred svaku nepravdu staćemo zajedno. Ujedinjeni u mudrosti, u snazi i hrabrosti. Ništa naše nije na prodaju, ništa tuđe ne kupujemo. U zemlji koju mi vodimo, sva deca, i srpska i albanska, i mađarska i muslimanska, i slovačka, i romska, i bugarska, i vlaška, sva deca Srbije moraju da žive mirno u svakom kutku naše Srbije.
Svet treba da nam u tome pomogne, a ne da odmaže. Srbija mora sama da bira svoju budućnost. Srbija mora na izborima da iskaže svoju reč i da stane iza svoje reči. Govor Tomislava Nikolića, koji je održan na osnivačkoj skupštini 21.10.2008. To je on rekao, a iza toga stoji Srpska napredna stranka i cela koalicija. Napisali smo program, pripremili smo mere da pokrenemo Srbiju, jer je zvezda vodilja u rečima i delima čoveka koga ste nam vi dali, u Tomislavu Nikoliću, 6. maja do pobede. U ovoj zemlji mnogo je krivih puteva, mnogo je laži, dolazi vreme promena. Ti nađi svoj i ne daj da neko pokuša da te spreči da kreneš iznova. Samo najbolji idu napred, budi među njima, na tebe je red. Dobro večer, želim svima! Poručuju nam omladinci Srpske napredne stranke i Rastko Janković. Idemo! Samo najbolji idu napred. Ajmo! U ovoj zemlji mnogo je krivih puteva, mnogo je laži. Dolazi vreme promena, nađi svoj i ne daj da neko pokuša da te spreči da kreneš iznova. Pruženom rukom pokaži svoju čast, život je tvoj. Ajmo! I on je samo tvoja vlast. Samo najbolji idu napred. Samo najbolji idu napred. Samo najbolji idu napred. Budi među njima, na tebe je red. Traži sreću izvan svojih granica, ne okreći leđa zemlji naših očeva. Ostani tu i svoj ponos sačuvaj za bolje sutra, za svoj zavičaj. Pruženom rukom pokaži svoju čast, život je tvoj. Ajmo! I on je samo tvoja vlast. Samo najbolji idu napred. Samo najbolji idu napred. Samo najbolji idu napred. Budi među njima, na tebe je red. Još jednom! Samo najbolji idu napred. Samo najbolji idu napred. Samo najbolji idu napred. Budi među njima, na tebe je red. Promena se mora dogoditi da bi Srbija postala uspešna i promena se neće desiti sa sadašnjom vladom i njenim koalicionim partnerima. Danas pokazujemo da ima alternative. Imamo pravo na promene. Promene koje znače i obavezu da stvaramo bolju Srbiju, lepšu i srećniju budućnost za nas i našu decu. Srbiji je potreban domaćin koji stvara, a ne koji rasprodaje. On je vaš zemljak, domaćin iz Šumadije.
On je na čelu liste Pokrenimo Srbiju. Predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić. Samo najbolji idu napred. Draga braćo i sestre, dame i gospodo, dragi prijatelji, komšije, moj radni dan počinje u 6 ujutru, odlazim u neki od okruga širom Srbije, radim 2 smene, vraćam se kući, brzo spavam i sutra ponovo. Ne stižem da čitam novine, da gledam televiziju, tu muku sam ostavio Aleksandru Vučiću. Čujem da Boris Tadić troši grdne milione kako ne bi izgubio ove izbore. Znate, oni su navikli da troše grdne milione, ovo im ništa nije ni novo ni čudno. Čujem da podsjeća Srbiju kako sam i ja nekad umeo da ujedem kad me ujedu bar 100 puta. Čujem da vas podsjeća kako sam onako po srpski umeo i da opsujem kad me opsuju po 100 puta i da uvredim kad me uvredi po 100 puta. To sam vam ja. Ja ne glumim svoje ponašanje. Nije morao ni da vas podsjeća, vi mene znate. Nije moj nivo Boris Tadić. Ja se tako ne bavim politikom. Ja imam za njega neke kratke poruke pre nego što počnem da se obraćam vama. Dakle, bivši predsjedniče Srbije, možeš da radiš šta god hoćeš, ali ja ću da te pobedim na ovim izborima. Bivši predsjedniče Srbije, možeš da radiš šta god hoćeš, ali ja neću početi da te mrzim. A nećeš ni ti izvući dobro iz mržnje koju osjećaš prema meni. Dame i gospodo, znam ja zašto ste vi došli na ovaj skup i na skupove širom Srbije na kojima vam se obraćamo svi mi iz ove naše najbolje, jedine prave koalicije. Došli ste s nekim da podelite svoju muku. Došli ste da sretnete ljude iste kao što ste i vi. A mi smo sad svi jedno. Mi smo svi bez posla. Mi smo svi bez budućnosti, bez nade. Mi smo svi bez novca koji bismo ujutru dali deci kad polaze u školu. Mi smo svi oni roditelji koji imaju teške razgovore sa svojom decom. Ili moraju da im kažu nemam, ne mogu, sačekaj da primim, a šta da primi kad nema ni otkuda. Ili kaže što ti sine ne učiš i dobije mudar odgovor, a zašto da učim? A kad to nešto završim, šta ću da radim? Gde ću da radim? Ko će da me primi? Pa mogu da perem tanjire i bez škole. Mogu da radim u kafiću i bez škole. Vi ste ti koji brinete da vam se roditelji ne razbole zato što nemate novaca da ih lečite. Vi ste ti građani Srbije kojima je Boris Tadić obećao 200.000 zaposlenih za 4 godine, 1.000 evra po jednom građaninu Srbije za 4 godine. Vi ste građani Srbije koje je uplašio pre 4 godine i rekao ako glasate za one druge i za Tomislava Nikolića,
Srbija ide u sankcije, izolaciju, bedu, rat. I zato ja ne krivim previše one koji su do sada glasali za Borisa Tadića i Demokratsku stranku. Ali šta ćemo sada? Nema 200.000 zaposlenih, ima 300.000 otpuštenih, nema 1.000 evra po glavi stanovnika, nema boljeg života. Kakve sankcije i izolacije? Kamo sreće da su nas izolovali od Demokratske stranke, bolje bismo živjeli nego što živimo sa njom na vlasti. Pozivam sve one koji su zaposleni u ove 4 godine, sve one koji su dobili 1.000 evra, isprsite se slobodno i glasajte za Borisa Tadića i za Demokratsku stranku. Hajde da vidimo koliko vas je u Srbiji zadovoljni. Hajde da vidimo koliko vas je ko ima kuća cveta. Hajde da vidimo koliko vas je koji ste išli na more prošle godine. Hajde koliko vas je koji ste kupili nov auto. Hajde koliko vas je koji ste popravili kuću ili kupili stan. Hajde, glasajte za Borisa Tadića. Hajde da vidimo onaj drugi deo Srbije. Koliko vas je koji ste osiromašili, koji ste poniženi, uvređeni, koji nemate više svoju fabriku, koji kad izlazite na njivu kažete daj Bože da završim sa nulom. Koliko vas je koji ujutru dete vodite za ruku u školu, jer ne smete da ga pustite da ide samo. Tamo ga čekaju narkodileri, podvodači, možda čak i vršnjaci koji će surovo da ga pretuku jer su gledali neki loš film na televiziji. Koliko vas je koji možete da kažete ako ostane ova vlast možda ću bolje da živim. Malo je takvih, mnogo je onih koji nisu zadovoljni. Pa zašto bi sirotinja srpska glasala za Demokratsku stranku? Pa nismo mi najgori narod na svetu. Pa ko nas je uvalio u ovo? Demokratska stranka, Socijalistička partija Srbije, G17+, svi njihovi saradnici. Čujem trude se uz ono poznavanje krave i teleta, svinje i praseta, što je naučeno za kampanju. Čujem, trude se i da pevaju i da sviraju. Zamislite Dinkića da svira, Tadić i Dačić da pevaju. Znate koja im pesma najviše odgovara? Ajde, Jano, kuću da prodamo, samo da igramo, samo da pevamo, a narod neka ostane bez kuće. Na vama je ta odluka 6. maja. Ne zaboravite, to je jednom u 4 godine. Izbori su kao voz. Ako ne stigneš na onaj koji treba da stigne u određeno vreme, moraš da čekaš sledeći. Prošle godine trebalo je da raspišu vanredne parlamentarne izbore. Sve je bilo gotovo. Narod ni tada više nije imao poverenja u njih. Šta su vam rekli? Ima nas 126 u Skupštini, 126 bez duše, 126 bez srca, 126 bez pameti, jer nisu hteli da urade ono što je trebalo uraditi narodu. Nisu hteli da dozvole da raspišemo parlamentarne izbore. Danas bismo bili zaduženi za 2 milijarde evra manje nego pre godinu dana. Danas bismo imali perspektivu. Danas bismo imali taj papir koji se zove status kandidata, ali ja ne bih mahao pred vašim očima tim papirom i ne bih se dičio da sam učinio mnogo za Srbiju. Taj papir, to je 10 godina do članstva. Ko živ, ko mrtav. Od tog papira
nije pojeftinio ni hleb, ni mleko, nisu nicale fabrike širom Srbije, papir je papir. Život je nešto drugo, život nije film. Mi nismo statisti u filmu u kome je glavni glumac George Clooney. Mi smo živi ljudi od krvi i mesa, ili imamo decu ili hoćemo da imamo decu. Niti dozvoljavaš, Borise Tadiću, da odgajamo decu kao ljude, niti dozvoljavaš da mladi ljudi imaju budućnost, da smeju da se uzimaju, da smeju da rađaju decu. Srbija ima 35.000 građana godišnje manje. Srbija, a to možete da proverite kod sveštenika, ima bar 6 ili 7 puta više opela nego krštenja. Srbija umire i ovu vlast nije sramota. Ova vlast ima obraza da traži još jedan mandat. Zašta mandat? Za propast. Pa ako je mandat za bolji život, to je reklama za ovu koaliciju. Samo ova koalicija može da pobedi, samo je ova koalicija bolja od koalicije koju pravi Demokratska stranka. Samo će ova koalicija da pobedi i da vodi Srbiju. Želim da uredimo državu. Želim da se zna šta vi dugujete državi, šta država duguje vama. Želim da se zna kad platite porez šta ste sve sebi obezbedili od države. Želim da znate šta ćemo da gradimo i da budete saglasni s tim. Ne želim da gradimo spomenike za političare. Nikada vam neću napraviti most preko rupe koja nema ni reku, niti ima put do mosta, niti ga ima iza mosta. Nikada neću da potrošim ni jedan jedini evro koji teškom mukom odvojite, a da vas prvo ne pitamo, a zašta da potrošimo ovo što ste odvojili. Govore loše o meni. Znam ja zašto. Dva su razloga. Jedan je što Boris Tadić nema petoro. Jedan je, ali nemojte da zviždite, što Boris Tadić nema 5 unučadi kao ja i ne zna šta je odgovornost. Drugi je što čuje da se obavezujem da vas oslobodim kriminalaca. I zaista, dok hodam, dok mogu da idem i da radim, oslobađat ću vas kriminala i kriminalaca. Kad sam govorio da treba preispitati sve privatizacije, optužili su me da rasterujem strane investitore. Danas, kad Evropska unija više ne miluje Demokratsku stranku, iz Evropske unije stiže zahtev da se preispita 24 najveće privatizacije, pošto su sve bile lopovluk. A ja vam kažem danas, preispitat ćemo 1000 privatizacija. Nijedan radnik ne sme da ostane uskraćen za istinu gde mu je nestala fabrika, zašto mu je nestala fabrika. Ko je radio pošteno, nema čega da se boji. Pa iako je bio nesposoban, birao ga je narod. Koliko me je puta pobedio gori od mene, pa stisnem zube i idem dalje. Znam, narod ima neke svoje razloge. Ja nemam ništa ni protiv bogatih ljudi. Neka se svako obogati na pošten način, neka zaposli 1000, 5, 20, 100.000 ljudi. Nek duplira svoje bogatstvo. Ali onaj ko je oteo narodu, onaj ko je oteo državi, taj će da vrati sve do poslednjeg dinara. Imali su komunisti jednu parolu, zemlja seljacima, fabrike radnicima, ja samo još da dodam zatvor i kriminalcima.
Hoćemo da vam vratimo poverenje u državu, vama na selu. Prvo vama na selu, jer je sramota gledati srpska sela pusta, ne samo bez dece, bez ljudi. Srpske njive obrađuje starac od 70 godina na traktoru od 40 godina. To vam je srpska poljoprivreda. Hoćemo da vam vratimo poverenje da imate dece i nećemo da se smirimo dok svaka trudnica ne dobije dodatak, dok svaka porodilja ne dobije dodatak, dok svako dete ne dobije dodatak. Baš me briga da li je Srbin, Mađar, Bošnjak, Albanac, da li mu je majka seljanka ili radnica ili profesor univerziteta, da li su mu roditelji siromašni ili bogati. Svako dete ima pravo da živi. Hoćemo da vam vratimo poverenje u državu tako što ćemo da smanjimo administraciju, tako što ćemo da raspustimo sve agencije koje piju krv ljudima koji nešto rade. Hoćemo da vratimo poverenje u državu. Prva sednica, usvajamo novi zakon o javnim nabavkama. 500 miliona evra, to kaže Evropska unija, ukradu godišnje od ovih sirotinskih para. Hoćemo da vam vratimo poverenje u ljude koji se bave politikom. Nismo svi isti. I kad čujete vlast da kaže da smo svi isti, lažu. U nečemu smo isti. Mi svi dobro živimo. I oni koji su na vlasti i oni koji su u opoziciji. Moja plata svakog meseca istog dana stiže. Moja penzija će da bude veća nego vaše penzije. Moj život je potpuno smiren. Ja imam u životu sve što mi treba. Nemam samo uspešnu, ponosnu, uspravnu Srbiju zajedno sa sobom. I dok ne napravimo normalnu, ponosnu, uspešnu Srbiju, dok je ne pokrenemo, dok moj komšija ne bude živeo dobro kao ja, smatraću da je moj život bio promašen. I zato ne prestajem. I zato neću da stanem. I sutra ujutru u 6 ponovo. To je moj život, ja sam ga izabrao. Nekad je lep, nekad nije previše lep. Ali ko bi to danas drugi? Hoće da me naljute. Hteo je jedan pre 3,5 godine da me naljuti da odem kući. Pa nisam, nije mi bilo vreme, ideja nije bila ostvarena. Ni danas, verujte mi, niko ne može da me toliko naljuti da me skrene sa ovog puta. Na ovom putu našem ja idem napred, ja ću da rušim prepreke, ja ću da otvaram puteve, ja ću da vam pravim mogućnosti za bolji život. Vi mi se samo pridružite. Nema nam druge. Ostanu li još godinu dana, od Srbije nema ništa. Tobož, svađaju se. To vam je ko prsti na jednoj ruci. Razišli se sad. Pa kaže, mi nismo mogli svoj program da ostvarimo, nije dao koalicijni partner. Pa kaže, ovaj je krao, mi nismo krali. Mi smo krali, ali nećemo više. Mi smo lagali, ali nećemo više. Nemojte da vas prevare. Čekaju da se skupe kao pesnica odmah posle izbora. Čekaju da naprave istu vladu koju su imali do sada. Ne rasipajte glasove. Glasajte za koaliciju koju smo stvorili, koja se zove Pokrenimo Srbiju. Oni neka glasaju za Demokratsku stranku, da se prebrojimo, ali glasove čuvajte na Đurđevdan, jer njima će da naređuju oni što bi ukrali iz crkve. Molim vas, vidite na šta su spremni. Ovo je tek početak. Ko zna šta će sve da urade do 6. maja, ali vas molim 6. maja, najozbiljnije moguće, zato što imate decu, zato što želite da imate decu, zato što želite da imate posao, zato što želite da imate bezbrižnu starost. Glasajte za promene,
nemojte da ostajemo u blatu, nemojte da ostajemo na kolenima, hajde da se podignemo, da se uspravimo, da živimo kao sav normalan svet. Niti smo najgori narod, niti ovo najgora država na svetu, samo imamo najgoru vlast, hajde da je promenimo. Pa seljak jedne godine seje pšenicu, druge godine seje kukuruz. Jer zna, ako stalno ima istu kulturu, jave se štetočine. Nama su štetočine došle 5. oktobra i mi ih gajimo iz godine u godinu, iz izbora u izbore. Pojedoše i pšenicu i kukuruz, pojedoše njive, pojedoše šume, pojedoše fabrike. Dokle? Hajde da menjamo. Mi vam se nudimo. Znamo da preuzimamo tešku odgovornost na svoja leđa, ali nećemo da odustanemo. Vi samo pitajte svoje komšije i prijatelje koji su glasali za njih, da li osjećaju grižu savesti, da li su spremni da ponove istu grešku. Razgovarajte lepo sa njima, to su dobri ljudi. Mnogi od njih se kolebaju, priđite im lepo i mirno. Mnogima od njih je krivo što ne pripadaju ovoj koaliciji, što njihove političke stranke nisu došle na ideju na koju je došla Srpska napredna stranka. I zato ja od vas tražim da budete hrabri. Vi mene nemojte da kuražite, da hrabrite, da sokolite, imam ja toga. Ja sam u ovo ušao otvorenih očiju. Vi ste ušli zato što ste imali poverenja jednog dana kad smo to od vas zatražili. Sada je prilika da opravdamo vaše poverenje. Mi to do sada nismo mogli. Sada je prilika da vam pokažemo da Srbija može da bude i čestita i poštena. Jel moguće? Da, moguće je. Samo treba da se radi. Samo treba pošteni ljudi da vode Srbiju. I samo treba da budu na vlasti ljudi koji misle i na tuđu decu, a ne samo na svoju. Ja vam želim mnogo sreće, mnogo zdravlja. Ja vam želim pobedu na izborima, ne dajte da vas pobede, ne dajte da vam uzmu i ono što vam do sad još nisu uzeli. Prvo da sačuvamo ono što je ostalo, a onda da počnemo da gradimo novo i iz dana u dan da poboljšavamo život, jer mi imamo samo jedan život i on na zemlji traje jako kratko. Ako budete mislili na decu i na Srbiju, glasat ćete za nas. Živela Srbija! Dragi prijatelji, 6. maja na Đurđevdan odlučujemo o našoj budućnosti. Svako ko zaokruži listu Pokrenimo Srbiju, Tomislav Nikolić, pokrenuo je Srbiju! Pesma pobede naših sportista, pesma kojom ćemo slaviti i pobedu. Sportisti Vlada Mandić, Predrag Peruničić, Dejan Brđević, Nemanja Marijan i Maja Nikolić, Đurđevdan. Idemo Kragujevac, odavde do pobede do 6. maja. Idemo. Idemo zajedno, ovo znamo svi. Proleće na moje rame sleće, Đurđevan se redi, Đurđevan se redi, svima osim meni. Drugovi odoše, a ja osta, nema zvezde danice, nema zvezde danice, moje saputnice. Evo zore, mogu da se povodim. Evo zore, ej, Đurđevdane, a ja nisam zori Boga volim. Ej, evo
Đurđevdan. Idemo naravno opcija 5, jer tako, za našeg Tomu. Bravo Kragujevac, hvala vam.